Ovo je pozdrav koji vam šalje Aleksandar Vučić. Ovo je pozdrav svima, a i videli smo na mnogima mnogo veće povrede koje su se dešavale tokom ovih protesta. Da li su ovo isti oni batinaši koji su na Jugonaciji zatvarali ljude u podzemnim prolazima i davili novinare? Da li su ovo isti oni batinaši koji su rušili u Savamali? Da li su ovo isti oni batinaši koji idu po Srbiji i prete svakome ko drugačije misli? Da li su ovo isti oni ljudi koji voze crne džipove bez tablica i sa zatamljenim staklima ili ti džipovima od javnih preduzeća koji su plaćeni novcem građana Srbije? Nije o kakvom privatnom obezbeđenju nije reč. Reč je o ljudima iz Vojske Srbije koji su ovu zgradu čuvali u vreme Borisa Tadića dok je 8 godina bio predsednik Republike, u istim tim ljudima. Ti ljudi svoj posao rade u skladu sa zakonom, štitili su zakon i ja koristim i sa svoje strane priliku da pozovem i pripadnike vojne policije koji obezbeđuju ovaj objekat i posebne jedinice da čak ne poštuju striktno zakon. Neka im dozvole sve. Sledeći put da ne bude više nikakvog obezbeđenja, samo da budu devojke iz vojne policije koje će da ih upozore da je to kršenje zakona. I neka se te devojke sklone, osim ako neće i devojke da tuku. Na nesreću nisam bio ovde. Da sam bio ovde, nikada se to ne bi dogodilo. Ja bih im odmah rekao, povucite se, pustite ih da divljaju. Pustite ih da bace još neku rolnu papira, da nešto viču, da nešto razbiju, nikakav problem. Ni prvi, ni poslednji put. Sam sam kriv što nisam bio ovde.